Pre svega, to pokazuje nemoć lidera šabačkih naprednjaka kada u svojoj nekoj borbi kao političku argumentaciju upotrebljavaju najbliže srodnike, rođake, a ja sam šokiran da sve češće zloupotrebljavaju imena dece svojih političkih protivnika. To je strašno i to je gore nego što su fašisti radili. Dakle, čak i mafijaši imaju svoj kodeks, čak i najbrutalnije organizacije na svetu imaju svoj kodeks, ne mešati decu svojih protivnika. To naši rade, naši dični naprednjaci, doktori nauka, sve češće u medijima prozivaju decu sudija, decu sekretara umetničkih društava, decu svojih političkih protivnika. To je strašno. To prevazilazi granicu dobrog ukusa i pokazuje da im je stvarno dogorelo do nokata i stvarno pokazuje koliko su oni zaista nemoćni.